smo Simi i ja snimili video, ja sam došao i rekao Simiju, brate, ok, a ja snimio video i za moj, on rekao ne. Ja sam uzeo i snimio video kako ga prankujem, on je tu se iscimao, bukvalno ne znam, ono, 20 minuta smo kao snimili jer je bila, jer je fake bio, ono, prank je bila sprdnja, ovo, ono, on je isfakeovo, onda me je stvarno uplašio i rekao što si udario ovo, eto, kao malo se pocimo za to. I nije ništa mnogo htio da uradi dalje. Onda sam mu rekao, aj snimimo još nešto za moj kanal, ovo ono, neće. Ja ga zovem kad lajvujem, neće se javi. On me zove kad lajvuje, ja se javljam. Onda, ne znam, neće me pozove, ja ga zovem ovako van streama, lik, neće se javi. I onda baca priču kako lajvuje, zato što, kao kako ne može se javi jer su njegovi lajvovi preteški i kako, ne znam, kako mora da čuva energiju. A brate, nijedno me nije nazvao, me pita, e, Bura, šta ti treba van streama? Nikad, pazite ljudi, nikad. I kao, možete da mi ne verujete, možete da mislite da bacam priču. Ali jednostavno osjetio sam to. Mislim da je na kraju dana najbitnije to da kao Simijev vibe je mnogo drugčiji, jer je Simi u fazonu samo hoće da kao, e, daj mi, ali neće da da ništa za uzvrat. Kao, ne, i kažem, ne moraju to da budu pare. Ali kao, moraju on da ne možeš, to je jednostavno ljudska empatija, nekako ljudska emotivna inteligencija, moraš da osjetiš kada je moment naš, e, kao sa lupom. Zamislite da vam dođe neko, koji primjer bi mogao da dam za to? Zamisli, živiš na selu, ok, i na selu postoji dečak koji ima, ono, ne znam, 18 godina i kao, video je da ti treba pomoć da utovariš, pošto ujutru u 6 ideš, ne znam, na posao, a on ne radi ništa i blej tu 6 ujutru, tebi treba pomoć da utovariš mleko koje praviš od svojih koza. I sad, slušajte ovo poređenje, čekajte, neću slomiti majke. I taj klinac ti pomogne, ok? On ti pomogne da utovariš. Sutradan te vidi isto, treba ti opet pomoć da utovariš sir, on ti pomogne. I tako ide 15 dana, mjesec dana, šta god, 2 dana. Moraš kad tada da ti dođeš i da kažeš tom dečku, to je moje mišljenje. Ako ti ne dođeš tom dečku koji ti pomaže da utovariš sir i ne kažeš mu, brate, hvala ti, evo ti ovo, ili ajde da radiš za mene, ili hoćeš ja tebi da pomognem, ili vidiš da mu fazon, ne znam, fale mu patike, on ti utovaruje taj sir, a nema patike, hoda bos, ti mu kažeš, brate, hvala ti, pomogao si mi mjesec dana za redom, evo ja tebi da kupim patike, ili evo ja tebi ovo, ili evo ja tebi ovo, da... Jednostavno, i to opet ne može ni da bude nešto konkretno, ne postoji neka cifra ni ništa, nego samo da pokažeš taj znak pažnje. Mislim da je to Nuni imao, a Simi ne.